Eto jedna lepa nagrada ovaj, ko dođe u moje ruke u ruke Narodno pozorište. Ja smatram da ova nagrada nije samo meni, mi smo dosta stvarno radili ja lično, međutim ovaj, tu je i sve oko ovaj predstavio iza toga, tako da se vidi po onome što mi prikazujemo ovaj, kada sve završimo naše aktivnosti, ono kada zadnjamo na sceni, ipak je to ono ovaj, što nas i reprezentuje. Stvarno, ovaj, prvo bih hteo da pohvalim apsolutno ovu ideju, ne znam, od ove godine, kako je to ovaj počelo sve da ide. Bez obzira, neko možda kaže, nije nagrada takva, nije onakva. Svaka nagrada je dobro došla i to je ovaj postrek iz ove mlađe. Mi polako, ovaj, evo, nekad se zamorimo, ali je to ovaj postrek za mlađe ljude, ovaj, ne samo u oblasti kulture, znači svim oblastima koje je dobio nagradu i te nominacije, jer bez toga neće moći, znači progres mora da ide, a evo mi da budemo nekakav, da kažemo, mali skromni uzor. Tako da, hvala ovim ljudima koji su je položili i nadam se da ćemo pratiti ovo film prezentaciju.